Inicijativa Ministarstva za evropske integracije ne od juče, ne nova, od 2017. godine. Evo, šesti put se dodeljuju nagrade studentima. Ideja koja je rođena kao pokušaj da pomognemo ili da ukažemo na činjenicu da su evropske integracije, proces evropskih integracija Srbije, ali i reforme Evropske unije i razvoj njenih politika i tekako je interesantna tema za istraživačke radove, za kolege akademce i one koji se spremaju za istraživačku karijeru, kako bi pokazali um, uh, pokazali jedan kritički pristup onome što ponekada nama i tekako fali. A to je šta su to i koristi, ali i mane, i e, prečice, i dugotreni procesi koji nas u ovome svemu e, očekuju. E, e, studenske radove koje smo dobili, svake godine ih je sve više i više, pregledale su dragi kolege profesori Beogradskog univerziteta. Ja se zahvaljujem profesorki uh, Stefanović Štambuk i profesorki Lukić Radović, kao i profesoru Vuletiću koji istrajno zajedno sa ministarstvom prolaze kroz sve ove brojne radove i daju ocenu i procenu uh, njihovog, uh, njihovog kvaliteta. Uh, važna stvar uh, čitavog konkursa je da mi zapravo time dobijemo uvid u stav mladih o nama, o našim reformama, ali i o e, odnosu Srbije, Evropske unije i kao što ćete videti ako, a nadam se da hoćete, pogledate zbornik koji je ponovo u elektronskoj formi stavljen na web sajt Ministarstvo za evropske integracije, vidjet ćete jedan jasan kritički stav prema uh, uh, procesu evropskih integracija, ali istovremeno vrlo pozitivan uh, i nada sve usmeravajući razvojni pravac koji je kolege vide uh, u putu Srbije ka Evropskoj uniji uh, kao jednom od najvažnijih instrumenta i procesa, uh, procesa reforme.